Ćao drugari, evo pre nego što krene video želeo bih da vam ukradem jedan trenutak pažnje. Da bi ovaj naš kanal bio sve kvalitetniji i kvalitetniji, potrebno je ljudi da nas zapratite. To možete uraditi ovde klikom na zaprati, možete da obeležite znači ovo zvonce sve i onda će da vam stižu obaveštenja kad ja izbacim novi video. Iznad zvonca znači ovde gore imate 4 linka, imamo Patreon, imamo na društvenim mrežama Facebook, Instagram i TikTok profile, tamo ćemo da izbacujemo neke kraće videe i obaveštenja. Znači ljudi, želim svima da se zahvalim koji su nas do sad pratili, komentarisali, lajkovali, šerovali, a mi sada možemo lagano da idemo na novi video. Ćao drugari, dobrodošli u novi video, šta radimo večeras? Kao što vidite grafička kartica ispred mene, šta je u pitanju Asus ROG Strix RX 574 GB. Šta je problematika sa ovom grafičkom karticom, vlasnik me zvao i rekao znači da je počelo da mi diže temperaturu malo. Sve ostalo radi kako treba, trebao bih znači da je zamenim termalnu pastu, trebao bih malo da je očistim pošto je puna od duvana, vlasnik je pušač. I još mi je napomenuo znači da grafička kartica nikad nije otvarana, ima stiker na šafu, a mi idemo na intro i da vidimo da li stvarno nikad nije otvarana. Evo ovako drugari, šta vam je sve potrebno, znači alkohol, mislim da je ovo 70% razblaženi alkohol, medicinski benzin, WC papir, termalna pasta, šraf ciljeva. Prvo, šta bih želeo da vam pokažem, znači konkretno za ovu grafičku karticu, ona ima stiker na šrafu, ali, sad, ne bih želeo da me neki ljudi pogrešno shvate, znači da ja sad nekog učim kako da otvara grafičke kartice, da ostane stiker na šrafu, ali, da obratite pažnju na to, znači ne mora da znači kao što ovaj vlasnik ove grafičke kartice tvrdi, ja sam ga pitao, jesi siguran da nije otvarana, kao ne, nikad nije otvarana, rekao mu je taj čovjek što je on kupio od njega. Sad ću da vam pokažem da ona može da se otvori, znači da može da se menja pasta, da se nešto radi, a kako to može da se uradi, pošto ova grafička kartica, znači nema onaj pozadi backplate, onaj lim ili plastično ono, tako da vrlo jednostavno može da se otvori. A kako to može da se otvori? Evo ovako, znači uzmete jedne male motorcangle i uzmete jedno parče WC papira, stavite preko šrafa i znači okrećete šraf polako. Što naravno opet kažem, nije mi namera da nekog učim da vara ljude, ali znači samo polako da se šraf da se ne skine ova, kako se zove, nalepnica, stiker. Evo ljudi, kako to izgleda, ja sam ga odvio skoro skroz. Evo ovako, evo ga, šraf, ja ne znam da li će moći to da se vidi, evo na ovu kameru ovde. Znači vidite, stiker je ostao. Sad, možemo da odvijemo ostatak šrafova. I to je to. Vrlo je prosto i jednostavno, znači evo ovako, znači suva pasta, suva, bukvalno suva pasta, što ćemo sad da očistimo. Prvo bih mogao da odnesem malo da je izduvam napolje. Evo ovako ljudi, nosio sam je napolje malo da izduvam, znači od duvana i te prašine.
Sad ćemo lepo sa alkoholom, medicinskim benzinom da skinemo ostatak ove stare paste. Au, znači, baš se skamenilo se, čoveče. U principu, sigurno onda nije otvarana ova grafička kartica, nema ništa vidljivo na njoj da je nešto rađeno ili... I mislim da je ovo fabrička pasta, da je nije niko otvarao. Znači, nije ga slagao, ali preventivno, čisto, eto, rekao sam vam da pazite ako vam neko kaže, eto, opet menila, čoveče. Ćemo mi tu medicinski benzin da stavimo. Da vidim. Da li će on da skine, on kida. Znači, on kida. Stvarno dobra stvar, znači ovo je medicinski benzin. Ja to ljudi volim da skinem ono bukvalno sve kako treba i sa strane da ne ostaje nikako, da to bude baš top. Čisto. A sad ćemo ovdje da vidimo kako ću ovdje da skinem pored čipa. Za ovo mi treba, znači, ova lopatica malo sa strane da se to skine. Znači, u pitanju je ova plastična lopatica, tako da, ali opet oprez, polako kad gurate da ne polomite nešto. Evo ga. Sad ću da uzmem štapiće za uši i malo ću sa štapićima da to doglavim. Evo ovako alkohol, medicinski benzin nam više nije potreban. Generalno ovdje sa strane, znači, može da ostane, nije to toliko bitno. Bitan je, znači, sami čip da se lepo očisti, da bude kako treba. I posle medicinskog benzina obavezno, znači, alkoholom skinite, jer medicinski benzin ima neku masnoću, pa alkohol na kraju najbolje skine to. To bi bilo to. Možemo malo ovaj kuler, možemo malo ovaj hladnjak, nisam alkoholom obrisao. To bi bilo to. Da se malo prosuši. Ja malo u ovom da sklonim. Sad, drugari, ja sam uzeo sam, znači, ovu MX4 pastu, Artiku, mislim da je ona ok. Nju ćemo da stavimo. I mislim da će vlasnik da bude zadovoljan.
ćemo da stavimo i da razvučemo to. I to je ta priča. Baš je gusta ova pasta. Mnogo je gusta, čoveče. Trebalo ovako da ide i sad ćemo mi lepo to da spustimo i stavljamo, znači, ove konektore za ventilatore i gotov posao. Pazite ove iglice da ne polomite. Tu ne bi bilo dobro. Nikako. Kopčali smo ventilator. I idemo rupa na rupu. Znači ne morate šrafove do kraja, znači u nakrast, pomalo. E sad, ako budete htjeli stiker da vam ostane na šrafu i dalje, opet uzmite prvo rukom ovako, zavijete. Malo ćemo WC papir da ne oštetimo stiker. Hop. Neće. Evo, hvatio je. A sad opet ove male motocangle i zavijate u krug i to je to. I drugari, završili smo, znači, na kraju priču, evo, kao što možete, znači, da vidite stiker i dalje tu, grafička kartica, znači za 5 minuta promijenjena pasta, nadam se da će vlasnik da bude zadovoljan. Drugari, ako vam se svideo video, like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu.